Dobro večer, poštovani gledalci, dobrodošli u novo izdanje emisije Studio na kanalu Knjaževac Info. Poznato je, nije dobro što je tako, ali poznato je da je Knjaževačka opština jedna od najstarijih u Srbiji, da je više starih nego mladih ljudi u našoj opštini. Kakve probleme imaju stari ljudi, pre svega zdravstvene, i kako što bezbolnije te probleme rešiti, kako da starost bude što prijatnija? To su neka od pitanja o kojima razgovaramo sa našom večerašnjom gošćom. To je doktorka Slavica Marjanović, jedini specijalista gerontolog u Knjaževcu, ako sam ja to dobro rekla. Dobroveče i dobrodošla. Dobroveče, hvala što ste me pozvali. Ja jesam gerontolog u Knjaževcu, da, jedini. Znači, u našem zdravstvenom centru ne postoji drugi lekar te specijalnosti osim vas? To je uža specijalnost u okviru opšte medicine i ne postoji, samo sam ja. Kako se uopšte čovek odluči da specijalizira gerontologiju? Pa budući da sam već dugo godina u Knjaževcu i da 28 godina već radim, videla sam da je Knjaževac grad sa populacijom, starostnom populacijom, mislim da sada poslednji podaci bi mogli po ovim izborima da donesu tačne podatke da o kakvoj se populaciji radi, o kojem procentu starostne populacije se radi, ali sigurno 60% više od 65 godina starosti, znači stanovništva, tako da sam eto uzela tu specijalizaciju, ako može na neki način da se pomogne starim osobama. Šta je zapravo gerontologija? Pa gerontologija je nauka o starenju i o starosti. Odnosno, ona obuhvata procese jednog fiziološkog, psihološkog, socijalnog aspekta starenja. Suština i cilj gerontologije je da se na neki način omogući ljudima da budu, da lakše prihvate starost i da za njih starost ne bude neki period života koji se događa iznenada i da se na neki način omogući, da se na neki način spreči propadanje njihove adaptacije na tu starosnu dob u kojoj se oni trenutno nalaze. Znači da se pripremimo za vreme koje nas očekuje u starosti. Da, jeste. To znači da trebamo da se pripremimo za vreme, jer ako smo rekli da starost počinje od 60 godina, znači, ako idemo, imamo 60 decenija, to nije malo. 6 decenija, znači, to nije malo. Znači, mi trebamo polako ulazimo u starost. E sada, znači, kad polako ulazimo u starost, trebamo da se pripremamo. A ne onda kada, ako neko doživi 75 ili 80, kao šta je to sad sa mnom? Zašto ja ne mogu da se uklopim u tu sredinu, ne mogu da se uklopim sa porodicom, zašto mene sve boli? I onda je to, znači, prema tome i potrebno je, znači, uvesti ljude u to da oni polako stare. Jer, znači, starost počinje do 60-65 godina. Zatim, kažemo da fiziološka starost, retko ko može da se pohvali da je doživeo tu fiziološku starost bez ikakvih nekih patoloških procesa ili nekih oboljenja koji je imao. Znači, nema toga. Apsolutno ne znam ko bi mogao i u svetu da se pohvali. Onda posle kažemo da je od 75 do 80. godine, to je već stara osoba, a od 80 godine pa nadalje, to je već dugovečnost. Znači, ako neko doživi 80 godina, to je dugovečan. E sad, treba, znači, ići ka tome da kada čovek napuni 6 decenija, da on počne da shvati da polako ulazi u starost, da bi mogao, znači, da doživi i 75 i 80 godina života. Koji su to problemi sa kojima pacijenti dolaze kod vas u zdravstveni centar, u vašu ordinaciju? Koji su to zdravstveni problemi i šta je to što najviše muči stare osobe? Pa znate šta, ako uzmemo u obzir da je gerontologija kao nauka, znači ona ima i uže, da kažem, aspekte u svom
celoj oblasti, znači gerontologije. Znači, moram prvo da vam nabrojim da bi mogla da vam objasnim. Znači, prvo to je fiziološka gerontologija koja se bavi procesom, znači fiziološkim starenjem ćelija, tkiva, organizma. Zatim postoji medicinska gerontologija i ta medicinska gerontologija se bavi dijagnostikovanjem i lečenjem starih osoba. E sada, ta medicinska gerontologija, ona je, mogu da kažem, komplikovana. Ona nije laka, jer u okviru te medicinske gerontologije ubrajemo prvo polimorbiditet. Da razjasnim, znači polimorbiditet znači da stare osobe imaju od 5 i više raznih bolesti. To je jedno. Zatim, simptomatologija bolesti kod starih osoba je sasvim drugačija. Zatim, psihofizička sposobnost starih osoba je isto drugačija. Adaptacija starih osoba je isto drugačija. Odnos starih osoba sa porodicom, sa društvom je drugačija. Tako da farmakoterapija je vrlo komplikovana kod starih osoba, jer trebate da budete, da kažem, maher. Jer u jednom dolazi znači, osoba koja ima 75-80 godina i onda je on prošao lekare u raznih specijalnosti, znači išao je kod interniste, išao je kod neurologa, išao je kod psihijatra, išao je kod ortopeda itd. Svaki lekar iz svoje specijalnosti propisuje određenu terapiju. Znači on uopšte ne zalazi da li taj pacijent je bio kod neurologa i već pije neke lekove. Oni se striktno pridržavaju svojih, da kažem, svoje dijagnoze i svoje terapije. E sada, pacijent se vraća kod svog opredeljenog lekara, sasija se tonih papirića specijalističkih izveštaja i sada on treba da napravi od toga vašara jedan put koji bi njemu odgovarao. E, ima, mogu da kažem da ima ljudi, mislim starih osoba, koji su vrlo fleksibilni i koji su, da kažem, koji žele da sarađuju sa svojim opredeljenim lekarom, pa onda opredeljeni lekar na neki način sve to kompenzira jednim sa drugim i da svede da se broj tableta, na primjer, svede ili broj kutija, znači vrsta lekova, da se svede na 5 do 6, a da ne bude 10 ili više. Ako je internista dao 4, ako je neurolog dao 3, ako je ortoped dao 2, ako je psihijatar dao 3, onda znači sve to treba nekako skupiti i svesti, jer praktično kad on ustane ujutru, njemu će doručak biti terapija, ručak biti terapije, večera terapije i šta će onda on od toga jesti ako ostaju samo lekovi. Znači na vama je da to sve sakupite na jedno mesto i nađete najbolji put. Najbolji put, da. To je li uspevat? Pa ja kao opredeljeni lekar, što se tiče mojih pacijenata, ja mislim da su oni mene prihvatili kao svog stvarno opredeljenog lekara i dosta dobro sa njima sarađujem. Međutim, sa pacijentima drugih koleginica to sad ne mogu, jer oni su već godinama kod njih, a sa mojima ja to uspostavljam, tako da mislim da držim tu jednu ravnotežu i poštuju me. Mislim da me poštuju i da me cene. Pretpostavljam da kad se uspostavi kontakt tako sa pacijentom, vi praktično ste deo njihovog života. Jesam. Ja sam deo njihovog života, pa čak i nekada se desi da mi postavljaju pitanje i o nekim porodičnim problemima. Ja sam tu posmatrač, ja ne mogu sada da kažem ko će kako da se ponaša, ali možda ako žele neko moje mišljenje mogu da ga kažem, ne moraju da se baš pridržavaju toga šta ću ja odlučiti, nisam ja sve moguća. Znači, moj je cilj samo sa medicinske, ali dobro, možda može da se pomogne i u tu svrhu.
Zdravstveni centar Knjaževac, koliko smo mi upućeni, nema posebno odeljenje koje bi se bavilo problemima starih, zdravstvenim problemima starih? Nema. Nema. Kada sam ja dobila tu specijalizaciju, znači, zahvaljujući odluci upravnog odbora i odobrenje Ministarstva za zdravlje, tadašnji direktor je rekao da će da se zdravstveni centar potruditi da formiraju, odnosno da formiraju jedno gerijatrijsko odeljenje gde će biti smešteni takvi pacijenti. Međutim, pošto nije bilo finansije, od toga ništa nije bilo, onda je počela neka, možda je mogla da se javi i neka solucija da, pošto nam je bolnica velika, kapacitet bolnice nikada nije 100% popunjen, da se uzme jedna soba, da li na internom, da li na hirurgiji, gde bi bila za to produženo lečenje i negu. I onda bi se ta terapija pratila 10 dana. To je u stvari tih 10 dana gde ne bi mi ponovo pacijenta maltretirali da se vraćaju kod lekara koji ga je primao na odeljenju, nego posle produženog lečenja on dolazi na kontrolu za mesec, dva, tri, zavisno od toga da li će ta terapija njemu odgovarati, da li će zdravstveno stanje da mu bude adekvatno terapiji i onda nema potrebe da se javlja pre zakazane kontrole. Međutim, i to nije moglo da se urodi plodom, ne zalazim u detalje. I na kraju sam prebačena u službi kućnog lečenja. Jeste da je služba kućnog lečenja lečenje starih osoba, ali ako kažemo kućno lečenje, mi ćemo reći da je kućno lečenje lečenje starih osoba koje su vezane za krevet. Zato i kažemo kućno lečenje. I ne moraju to da budu stare osobe. Imamo mi i mlađe osobe koje su imale cerebrovaskularne insulte, da ne kažem šlong, i one zahtevaju kućnu posetu lekara. Tako da, posle toga, valjda kad je izvršena ta akreditacija, videlo se da je veliki broj lekara u kućnom lečenju, tako da je ostao samo dr. Dragoljub Đorđević kao lekar kućnog lečenja, a ja sam sada opredeljeni lekar. I znači ne radite samo sa pacijentima starim, već sa svim pacijentima? Jeste, sa svim pacijentima. Znači, počev od, da kažemo, srednjoškolaca, odnosno od fakultetlija koji, znači, upisuju fakultet, pa do 80-ih godina. U jednom razgovoru pred ove emisije rekli ste mi da vam dolaze i mladi pacijenti sa jako teškim bolestima i da su to strašne situacije. Jesu, to su stvarno strašne situacije. Ja samo mogu da kažem da nekako sve više i više je mlađih osoba sa dosta teškim bolestima. Nekako, da li su se ove naše stare osobe sačuvale i vodile neki mirniji život, pa doživele svoju dugovečnost, a mi nismo apsolutno išli njihovim putem, pa smo mislili možda da smo pametniji, pa smo živjeli jednim brzim tempom, pa zato se možda i te bolesti javljaju kod mlađih osoba. To je tema za sebe, a da se vratimo mi našoj osnovnoj temi ove večerašnje emisije. Koliko, doktorka, brinemo o starim ljudima u Knjaževcu? Koliko u kućama brinemo mi kao porodica? Koliko društvo brine? Imamo, evo, dva doma starih, jedan je privatni, jedan je državni. Ovako, ako sam rekla da gerontologija ima svoje uže oblasti, znači to je fiziološka, medicinska, psihološka i socijalna. Rekla sam za fiziološku, rekla sam za medicinsku, za psihijatrijsku, psihološku gerontologiju, znači to je psihički život starih osoba, i sada socijalna gerontologija. E sad, socijalna gerontologija predstavlja, u stvari proučava odnos starog čoveka sa društvom. To je jedna naučna disciplina koja sve više i više
ima značaja, jer sa jedne strane povećava se ukupan broj starosne populacije, a sa druge strane produžava se vek života. Tako, znači, sa te strane, znači, kada izjednačimo jednu i drugu stranu, praktično, znači, da starostna populacija sve je veća i veća. E, što se sa te strane utiče, znači, treba, znači, sada, kada znamo sve to, znači, sada trebamo da se okrenemo, da se na neki način uključimo u sprovođenje mere koje bi omogućile adekvatnu i socijalnu i zdravstvenu zaštitu starih osoba. E, ranije je bila zdravstvena zaštita starih osoba institucionalna. To znači da ja znam da samo postoji u Beogradu na Zvezdari gde sam ja učila školu gerijatrija, gerontološko odeljenje sa 100 kreveta, sa 100 ležaja. Ja drugu instituciju ne znam. Međutim, sada, pošto su mogućnosti sve manje i manje da se takva zaštita pruža starom čoveku, onda se sada i Svetska zdravstvena organizacija okreće da se u stvari ta briga o starim osobama okreće porodici i van institucionalnim oblicima zaštite starih osoba, a to su stari domovi starih. Kakva je situacija u našim domovima starih? Imate tu neki uvid? Pa ovako, što se tiče doma starih, ovaj novi, u stvari Demetra, ja sam u neku ruku sa lekarom koji vodi nadzor i mislim koji je zapošljen u tom domu starih i koji brine o svojim pacijentima, ali na neki način želi da se konsultuje sa mnom, tako da i ja odlazim ponekad i obilazim te stare osobe. I mogu da kažem da ta doktorka Marija se fantastično brine o tim starim osobama i da je taj dom starih stvarno na jednom visokom nivou i stvarno se pruži adekvatna zdravstvena zaštita starih osoba. Znači, ne manjka ni higijena, ni ishrana, ni zdravstvena zaštita, ni nega, ništa ne manjka tim osobama. Stvarno jedan tako solidan dom starih. A što se tiče ovog našeg doma starih, tu nemam pristupa. Tu samo mogu da odem pod svoje koleginice, doktorke Dafine, da se eto tako popričamo, da se vidimo, eventualno ako imamo nekih svojih rođaka koji su smešteni u tom domu, da ga obiđem i tako. I ja tu nemam nikakvog kontakta. Želala sam da budem možda i direktor toga doma starih, jer smatram da sam po svojoj stručnoj spremi kompetentna. Međutim, ranije, da kažem, do posljednjeg ovog vršioca dužnosti direktora doma starih, upravni odbor nije našao za shodno da sam ja kompetentna ličnost za direktora. Međutim, došlo je do, čula sam, znači do nagle promene direktora i postavljene VD direktora i opet je postavljen neko VD, znači da kažem opet politički, koji nema veze, znači niti je sociolog, niti je socijalni radnik, niti je zdravstveni radnik, znači to je sve sada bilo politički. Ja se nadam da sada, ako je gospodin Vučić rekao da ćemo sada na tim rukovodećim mestima postavljati kompetentne organe, kompetentne ličnosti, valjda će neko da se seti i mene kao gerontolog. Pa u svakom slučaju vam je i mesto tamo gde možete da dođe do izražaja sve to što ste i učili na kraju krajeva, yes, i završili, diplomirali i tako, yes, dalje, da usavršavali, yes, se. Yes, yes, yes. Tako da, ljudi, još nešto da kažem,
nemojte da shvate, ljudi nemojte da shvate da je starost bolest. Nije to bolest. To je jedan fiziološki proces. To je jedan fiziološki proces koji ide svojim tokom. E sada, kojim ćemo tempom da ostarimo, e to zavisi od nas. Znači, zato i postoji. Znači, fiziološko starenje, pa postoji. Znači, umereno starenje, pa postoji patološko starenje, pa postoji ubrzano starenje. E, znači, ako imamo fiziološko, to smo rekli da su to pojedinci, možda na prste u svetu da se nabroje. Usporeno starenje, to zavisi od nas. Zato sam i ja rekla da od 60 godina počnemo da vodimo računa da starimo. E sad, kojom ćemo brzinom ići, to smo sada mi krivi. Mi odgovaramo o tome kako ćemo i kad ćemo mi ostariti. Možda će neko od nas i u 70. godini već da bude star, zato što nije hteo da se priprema od 60. da bi doživeo 75-80 godina tu starost. A ako ima 80, on je dugovečan. E sad, tu sada trebamo odvojiti fiziološku starost od patološke starosti. Jer patološka starost je starost koja je, u nju su utkane sijaset raznih bolesti. I tako da čovjek makoliko da se trudi da nekako usporeno živi, stabilnije i tako dalje, neće moći jer je već zakačio neku bolest koja ide svojim tokom. Možda tu bolest možemo usporiti, ali ne možemo je izlečiti. Zato znači patološko starenje je stvarno velika razlika od tog fiziološkog, ali bolest ne može niko da bira ko će kada i od koje bolesti da se razboli. Šta je vaš savet našim gledaocima, ajde da kažem gledaocima u trećem dobu? A trećem dobu, evo ovako, pošto sam i ja već ulazim u zrelo doba, ja sam tu, ja mislim da sada trebamo onu petu brzinu koja je redukovana, da je vratimo u četvrtu. Znači, više petom ne idemo. Pa kad nam prođe 65 godina, mi već idemo iz četvrte u treću, a kada smo već ušli u 70. idemo polako drugom, pa čekamo našu dugovečnost 80 godina. To je to. To je to. Doktorka, mnogo vam hvala što ste bili naš gost i nadam se nekom novom susretu, možda i u zdravstvenom centru ili na nekom drugom mestu, gde ćemo ponovo pričati o zanimljivim stvarima koje se tiču vašeg posla. Ja bih htjela samo još nešto da dodam. Htjela bih građanima Knjaževca da poželim srećne uskršnje praznike i puno, puno zdravlja i što manje gužve u našem zdravstvenom centru, jer će tada što je manje pacijenata, to znači da su ljudi zdravi. Hvala lepo. Hvala vama. Poštovani gledalci, bila je ovo emisija Studio na kanalu Knjaževac Infa. Naša gošća bila je doktorka Slavica Marjanović, specijalista gerontolog Zdravstvenog centra u Knjaževcu. Hvala što nas gledate.